Eto, igrom prilika, Miodrag Đokić nastupa sam, nema kandidata broj 2. On je iz Njelasije. Peva Kiću Slabince, Miodrag Đokić, ne bi znao. Zalo već mogu da očekujem da će da peva ovu drugu pesmu. Jaša Rahmedovski, znaš da? Znaš da znam? E, pa dobro. Jedne ženi za sećanje dugo, klasika narodne muzike. Svratila je u moj život ko slučajna prolaznica i otišla iste noći ta neznana lepotica i otišla iste noći ta neznana lepotica ljubila me kao niko pamtim njeno milovanje na rastanku tražila je nešto moje za sećanje dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo i napisah ove reči jednoj ženi za sećanje dugo dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo i napisah ove reči jednoj ženi za sećanje dugo jesi sam? Jesi, sad ću ja da dođem dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo i napisah ove reči jednoj ženi za sećanje dugo dao sam joj svoju sliku jer nema dok ništa drugo i napisah ove reči jednoj ženi za sećanje dugo e da vidim jel ima glasova hvala lepo 1, 2 3 glasa, 4. Šta kaže žiri? 3, 4, sad, mislim da je to to. 4 glasa. Dakle, Baraž, bez obzira što si se predstavio večera sam, nije ti bilo neprijatno zbog toga? Ne, naravno. Dobro, evo, žiri je rekao da je ovo za Baraž, verovatno će tako i biti. Pa ja sam gledao žiri, izvinjam se, Sanja, gledao sam žiri, ceca mu je samo dala glas i tako je stajalo jedno 2-3 sekunde, onda Viki kaže šta samo jedan glas, daću mu ja glas i Marija, daj da mu damo treći a onda se uključio Đole kako da ne glasam video si Mariju kako da ne glasa sad ću da se roknem dobro nije pevao za ispadanje definitivno nije pevao za ispadanje, tamo vam posla međutim i dalje mogu da sve što sam ti prošli put rekla evo mogu da ponovim i sada ja sam se umorila gledajući tebe ja sam se umorila nešto s tvojim aparatom ja moram da kažem da sam alergičan na ovaj polen i na sve to ovo utiče to na mene nešto ti pevaš odavde negde nešto nije ni odavde nego katastrofa nije dobro sine ksizal E, a Vikin onaj, kako je pevo? Čekaj, pilica. Uključena. Pilica. Je isto alergičan bio. Pilica nije pevao za ispadanje. Uključite me. Uključite me. I pilica, jedan, dva. Čekaj, Viki, čekaj. Nemoj da uzimaš njegov. Pa nemoj. Čekaj, pa evo ja sam se... Čekaj, polako, sad ćemo da vidimo šta se priča. Jedan, eto ga. E, tako, uključi se pa će se da radi. A pilica što je imao alergiju? To se nije uzelo u obzir, ali ja neću, žao mi je da dečko ispadne jer se čuje da zna da peva i da je dobar pevač. Taman posla da dobar pevač ispadne. Maro, nisi prokomentarisala prvu pesmu, jer on to nikad... Čija je to ideja? Njegova. Tvoja? Da. Moja. Stvarno si ti hteo to da pevaš? Da. Kao da bude nešto malo drugačije. Da. Nije to bilo loše. Ma nije bilo loše. Nije bilo rđevo uopšte. Da. Majke mi, zanimljivo. Da. Je li ima neko nešto da kaže? Imam ja. Ima Snežana, evo. Samo,
sam zamerila, pored ovoga što je i meni zaista bilo teško, nekako usiljeno sve, ja, svi smo ovde nešto za tebe se borili. Jesmo. U ove pesme si se nešto ušunjao. Jesmo. Strašno smo se borili. Nisi uopšte krenuo da zgaziš na taj ton i da počneš. Koja, druga? Onako, druga? I prva i druga. Aj, prva i druga. Ušunjao si se. Posle toga je bilo sasvim sve tako, ajde, korektno. I mislim da ovo četiri glasa su u redu. Da. Ana, imaš nešto da dodaš? Borba u baražu, moj Miodraže. Borba. Borba. Boga mi, bit će borba. A? To je to. Si spreman za borbu, Miodraže? Hvala, hvala. Spreman. Ajde, dokaži to. Baraž. Baraž.